Vojislav Šešelj. Dame i gospodo, kao šef poslaničke grupe imam pravo na 20 minuta i trudiću se da svih 20 minuta iskoristim. A vi strepite da ovi ne dođu danas ranije nego sinoć. Ja ću tebe čuvati, Marijane, ti si pod mojom zaštitom. Dame i gospodo narodni poslanici, mi imamo i danas veliki problem pred sobom iz jednostavnog razloga što nemamo poslovnik o radu Narodne skupštine. U svim demokratskim zemljama uvek novi sastav Narodne skupštine donosi novi poslovnik o radu. A ovde se koristi poslovnik koji su dosmanlije doneli ko zna kada. Ja sam bio daleko na službenom putu, ne mogu tačno da odredim datum, ali mnogo je davno bilo. Vi ste proveli ovde u skupštinskim klupama kao vladajuća partija 5 godina i niste stigli da donesete novi poslovnik o radu, jer vama odgovara ono što su doneli dosmanlije. Vama odgovara obespravljenost opozicije u Narodnoj skupštini. Ko je kriv dosmanijama što su to uradile i što su to donele? Niko im nije kriv. Ali vi ne smete sada da pokazujete toliki stepen samovolje i da kažete jednostavno oni su to doneli, šta nas briga, mi primenjujemo. Još stvaralački to primenjujete pa nadopunjujete vašim nekim sopstvenim idejama koje su veoma kreativne i često ispamećuju narodne poslanike. Šta su ovde osnovni problemi? Osnovni problem je prvo u tome što poslaničke grupe nisu konstituisane na osnovu izbornih lista. Normalno bi bilo svaka izborna lista da ima svoju poslaničku grupu. A ne, nabiju se svi na izbore, ne bi li zajedničkim snagama prešli onaj cenzus od 5%, pa onda posle razvi se u strelce, pa od jedne izborne liste ovamo 10 poslaničkih grupa. To je flagrantno kršenje skupštinskog prava. Skupštinsko pravo kao posebna grana prava od Lazara Markovića je razvijano u srpskoj teoriji, u vreme komunizma je bilo potpuno zapostavljeno, ponovo se naziru pokušaji ozbiljnih ljudi da ga obnove i dalje razviju. Drugo, ovde postoji problem krajnje nemoralnih ljudi koji napuste političku partiju na čijoj su listi izabrani ili koji su izbačeni iz te partije, a zadrže poslanički mandat. Kao da im je to babovina. Poslanički mandat je stečen na poslaničkoj listi određene političke partije ili grupe građana. Naš Ustav je propisao da narodni poslanik može svoj mandat da poveri političkoj stranci na čijoj listi je izabran. A onda su dosmanlije prekršile Ustav, promenile zakon. Sedi bre Majo, ja ću te izvoditi posle, ne boj se, sa mnom si sigurna. Imam dobar džip, Rističeviću. Ne. Dokle sam ono došao? Dakle, onaj ko je izabran na jednoj poslaničkoj listi ima ustavnu obavezu da vrati mandat. Dosmanlije su pogazile svojim zakonom tu ustavnu obavezu, pa rekli da mandat pripada pojedincu, kao da mu je babovina, ali onda je taj pojedinac trebao sam da finansira svoju kampanju, sam da vodi izbore, sam da organizuje kontrolore i sve ostalo. A ne politička partija na svojoj grbači iznese i on kaže mandat je moja lična svojina. I vi to tolerišete. Evo i nama se desilo, nama su naprednjaci opet potkupili jednog poslanika, nekog Milenkovića iz Žitorađe. Kako se zove? Marko Milenković.
I on im je odigrao tamo kampanju, agitovao za njih otvoreno u vreme izbora i tako dalje. I naravno, ja pošaljem trojicu četnika iz Beograda u Žitorađu da mi se vrate s mandatom. Nisu ni pitali kako da se vrate. Znaju zakon ljudi. Mandat se mora vratiti na jedan od zakonom propisanih uslova. A vi znate šta zakon kaže kad prestaje mandat narodnom poslaniku? Jedan od tih uslova. I evo, mandat je vraćen na najbezazleniji, najbezbolniji uslov. Bilo je i drugih uslova, ne daj Bože, nije trebalo. Daleko bi... Jedino ako slučajno zatreba bude neophodno, onda se nema kud. Mandat nam je vraćen. A vama kojima nije, vi kukajte. Pa opet stavljajte na listu raznu bagru, pa se vatajte za glavu što vam je bagra posle ukrala mandat. Evo, to vam je slučaj sa Čankom. Vi znate da ja nemam šta dobro da kažem za Čanka. A nemoj to sad, Marko Atlagiću, ti si univerzitetski profesor, ne dolikuje ti. Imaš jednu dobru osobinu što si napisao udžbenik iz političke geografije i meni ga posvetio. Alal ti vera. Morao sam pročitati jer je meni posvetio. E, tu drugu nisam još video. Dakle, Čanak kakav je da je, možemo sve najgore o njemu misliti, ali ne možemo mu krasti mandate. Ali, nije mu trebalo ni dozvoliti da formira posebnu poslaničku grupu ako je išao na koalicionoj listi. Onda su svi oni iz jedne koalicije trebali da budu u jednoj poslaničkoj grupi. Ovde izgleda nema načina da se moralni uticaj izvrši na one koji su ukrali poslaničke mandate. Apsolutno nema. I vi se nekako mirite. I vi socijalisti imate u tradiciji da ste drugima krali mandate, pa ko velite, sad i vas snašlo. Vi naprednjaci, tek će vas to snaći, polako. Vi ne samo što ste nastali krađom mandata srpskih radikala, nego ste posle, kao Deda Mraz, poklanjali svoje mandate drugima, e kad đavo dođe po svoje, odoše ti mandati. Srpski pokret obnove svoje, ovaj svoje, onaj svoje, vidjet ćete na šta ćete se svesti. A ovi koji mene sinoć nisu mogli zaustaviti na ulici, nisu zbog mene na ulici, nego zbog vas. Ja sam samo imao više hrabrosti od vas, pa nisam kroz mišju rupu se provlačio i bežao iz Narodne skupštine, nego sam išao normalnim putem. Zato ja mislim da bi morali prvo da promenimo zakon o izboru narodnih poslanika i da ga prilagodimo Ustavu Srbije. Da bi morali da donesemo novi poslovnik o radu Narodne skupštine. I da bi morali da odstranimo iz Narodne skupštine sve narodne poslanike koji su izbačeni iz svoje političke partije ili su sami napustili političku partiju na čijoj su listi izabrani. Pa da normalizujemo rad u Narodnoj skupštini. Ja ovde sam dužan da slušam imena raznih partija, iznenade me, nisam znao ni da postoji, imena raznih poslaničkih grupa. Nisam čuo da postoje, oni dobiju 20 minuta i govore. Ne može to. Imam još 11 minuta. I oni 17, to ću vama pokloniti kad dođu ovi iz polja. Nećemo još da idemo, ljudi, pustite. Imamo još tače, pa nema. Da ste krenuli za mnom, bili bi sigurni, ovako ste se raspršili, ko zna šta vam se moglo desiti usput. Neki su preko ograde preskakali tamo, mogli su bez gaća ostati. Dakle, ja pokušavam ovde da budem maksimalno konstruktivan. I želim da se uozbilji Narodna skupština. Naravno, izneću i svoje primedbe na rad predsednika Narodne skupštine kad o njoj bude reči ovde,
zašto Narodna skupština ne sme da se podređuje izvršnoj vlasti. To je posebno, ali isto tako važno pitanje. A ovde je reč o tome da Narodna skupština mora da bude samosvojna, zasnovana i na pravnim i na moralnim principima. Ja ne mogu da shvatim zašto nekoga nije sramota kad je izabran na jednoj listi i tamo ga otpisali ili sam napustio ili smenjen i ode on. Ja sam pomogao Marku Milenkoviću da ispadne ovde moralan u odnosu na takve. Mada je malo bio nevoljan i tako malo se nečkao, pa... Ali argumenti su bili dovoljno ubedljivi. Da, neko Đorđe Vukadinović, jel tu, nije tu? On kaže, on je sa svojim časopisom bio koalicioni partner. Njegov časopis je jedan od tri koaliciona partnera. Poslaniče, molim vas da se vratite na predlog odluke, izmeni odluke, izboru članova i zamenika članova odbora Narodne skupštine Republike Srbije. O tome govorim. Koji je predložio Saša Radulović. O tome govorim. Zatim, ovaj predlog bi trebalo razmatrati u skladu sa opštom potrebom da se izvrši revizija svih odborničkih, odnosno poslaničkih odbora, skupštinskih odbora. Jer oni nisu zasnovani na elementarnim parlamentarnim principima. Nisu. Ovde postoji jedna lepa praksa, jedan deo, lepši deo parlamentarne prakse, koji je, gle čuda, u vreme dosmanlija usvojen, da, na primer, u najosetljivijim skupštinskim odborima predsednici budu iz opozicije. Ja se sećam vremena kad je predstavnik opozicije bio predsednik administrativnog odbora, koji se smatra ključnim, najjačim. To su valjda još dosmanlije ukinule pre vas, a nije vam palo na pamet da to vratite. Evo, na primjer, ono što sam dosta često potencirao, ne može predsednik odbora za kontrolu rada službi bezbednosti biti iz vladajuće stranke. Šta onda on kontroliše? Ili ko kontroliše onda te odbore? Kontrola ima smisla ako je neko iz opozicione stranke predsednik. Pa taj odbor onda doziva šefove raznih službi, pa i saslušava određenom pitanju. Videli ste kako se to radi u američkom kongresu, valjda ste gledali nekada. Odbor tamo ima velike nadležnosti. I svi ministri moraju da se odazivaju na poziv odbora. I ostali nosioci javnih funkcija. A kod nas su odbori neki formirani pro forme. Da izgleda kao da postoje, a zapravo ne postoje. I ne može vladajuća stranka da lepo sebi prisvoji one odbore koje smatra najlepšim, najvažnijim, najuticajnijim, a opoziciji da dodeli nešto što niko ne smatra naročito značajnim. Ova tačka dnevnog reda, dakle, trebala bi možda danas da se apsolvira na taj način što bi se prihvatio predlog, jer se ne može jednoj stranci uskraćivati pravo na članstvo u skupštinskom odboru zato što je ukraden mandat, ali bi mnogo pametnije bilo da mi to pitanje načelno usaglasimo sa principima parlamentarnog prava i da ista pravila važe za sve. I onda je već potencijalno mnogo bolja atmosfera u Narodnoj skupštini. Ako se rad Narodne skupštine zasniva samo na progonu opozicije, onda na šta liči taj rad? Ili ako će poslanici vladajuće većine da fale svog premijera, svog predsednika Republike, svog predsednika stranke, da mu se zaklinju na vernost, pa da pozivaju i Katar da krene tim demokratskim primerom, da i Katar organizuje svoje izbore, pa da od nas nauči kako se to radi.
Da, ona nas je već odbranila od četnika. U tom slučaju, Marijane, ti ćeš morati one kuvajtske mjenice da razmotriš uskoro. E. Poslaniče Rističević. Da me ne ometaju, Majo, zdravljati. Molim vas, da. Da završim ja. Mogu, da. Dakle, mi smo ovde, srpski radikali, žrtve progona i juče i danas. Juče je došao red na mene da govorim, reč je data narodnom poslaniku vladajuće stranke. Sve vreme sam držao ovde uključen ovaj mehanizam, čak su me upozoravali da to Maja vremena na vreme izbriše, pa da moram ponovo, pa sam radio ponovo i na kraju nisam mogao da govorim. Danas nam oteste, nije to ukradeno, ukradeno je kad se ne vidi, a vi ste nam oteli danas 17 minuta. To je oteto. To je teže krivično delo od krađe, po zakonu, ali s moralnog aspekta je manje teško nego krađa. Krađa se u moralnom pogledu smatra nečim mnogo više nedozvoljenim nego otimačina. Otimačija može biti i viteški čin. Je li tako, Marijane, ti si imao tu... Polako, nemojte da žurite, kad ja ne žurim, nemojte... Znači, ne možete da ispunite vreme. Molim? Ne možete da ispunite vreme ovo 20. Mogu, Majo. Ne, ko otima, taj potencijalno nekad može da i ukrade, jer počinje da gubi moralni kompas. Ali otimanje je razbojnički čin. Da? Poslaniče Rističeviću, daću vam opomenu. Molim se. Ja ne bih mogao da preživim opomenu Marijanu Rističeviću, ja bih mu odmah pola kazne od svoje plate izmirio. Nemojte, molim vas, da neko zbog mene ovde bude kažnjen. Dakle, a što se tiče izlaska iz zgrade Narodne skupštine, evo ja vam nudim svoju zaštitu, niste mi naročito dragi, niste mi ovako po volji, ali sam spreman svakome da obezbedim zaštitu, da prođe kroz centar grada u sigurnim rukama.